U zadnjih 6 godina nisu učinili ništa da otklone opasnost. Vlasti u Libanu ignorisale upozorenja na eksplozivne hemikalije u luci u Bejrutu. Najmanje 10 puta u proteklih 6 godina nadležni iz libanske carine, vojske, bezbedonosne agencije i pravosuđe upozoravali su na opasnost od skladištenja ogromnih količina eksplozivnih hemikalija u luci na lokaciji bez obezbeđenja u srcu Bejruta. Agencija izveštava da su obelodanjeni do sada nepoznati dokumenti na osnovu kojih se može zaključiti da nadležni u državi nisu ništa učinili i da su upozorenja prolazila kroz dug neodgovornosti, minorizacije opasnosti zbog čega je došlo do eksplozije 2750 tona amonijum nitrata. Predsednik Libana Michel Aoun, koji je na vlasti od 2016. godine, izjavio je da je prvi put informisan o opasnom skladištenju amonijum nitrata pre 3 nedelje i da je odmah zatim naredio vojsci i bezbedonosnim strukturama da učine sve što je neophodno, ali da njegova odgovornost tu i prestaje, jer nema nadležnosti nad lukom u Bejrutu, a i prethodna administracija je bila upoznata sa tim problemom. Do sada je uhapšeno 16 zaposlenih u Bejrutskoj luci i još nekoliko lica je bilo na ispitivanju kod istražnih organa, ali mnogi građani Libana tvrde da se odgovornost za ovaj tragičan događaj proteže do vrha državne vlasti. U samoj eksploziji je poginulo 154 ljudi, više od 5000 je povređeno, a šteta se procenjuje u milijardama dolara.